prošlog vikenda sam vam obećala da ćemo da razgovaramo i sa jednim čovekom za koje kažu da je balkanski Nostradamus. Trebalo je još prošlog vikenda da pričamo sa njim, ali mi smo to odložili za ovaj vikend. Ja mislim da je na telefonskoj liniji Mevludin. Mevludine, dobro jutro. Dobro jutro vama i gledaocima Happy televiziji. Da, Mevludine, čujemo se kao parapsiholog, kao čovek koji negde osjeća šta nam se sve događa. Hajde da krenemo od toga da hoće li skoro da se završi korona i koji je vaš stav povodom ove pošasti koja nas brine, ceo svet? Ovako da vam kažem, što se tiče znači, koronavirusa, ona pomalo će jenjavati krajem idućeg mjeseca, znači polovinu. Od 15. maja imamo dosta pad, kako u Srbiji, tako u Bosni i Hercegovini i u čitavom znači, regionu. A s druge strane, naravno, građani se ne trebaju poslije toga previše ni opuštati, jer sve dok se ne pronađe adekvatni lijekovi i vakcina, znači građani će biti na neki način ugroženi i opet će se morati preventivno djelovati. No, međutim, ja moram da kažem da u budućnosti, znači, planeta i svijet će imati sve ovakve više izazova, nažalost, i ljudi koji će svojevoljno proizvoditi viruse i bacati u zrak kako bi profitirali i zaradili ogromne milijarde. Međutim, znači, ja kažem, nažalost, vele sile kao što su Amerika, Rusija, Njemačka, Francuska, Engleska, umjesto da se usredotoče na zdravstvo i da ulažu. Mevludine, da li mislite da je ovaj virus veštački proizveden? Pa dobro da vam kažem, imaju mnoge tu zavjere. Ja ne bi sad ostane, meni je sad najbitnije da ljudi ostane u izolaciji, da se ljudi čuvaju, virus se i dalje, nažalost, širi. Ali tu će se jako puno polemisati. Evo, recimo, u zadnje vrijeme sam vidio da je Kina već nekih 56 milijardi zaradila novaca, što na maskama, što na respiratorima, odakle im 8.000 respiratora da su imali spremni i tako dalje. Međutim, o tome će se pričati. Ja mislim da mnogi to napustuju, mnoge stvari. Isto kao što je bilo sa H1N1, prvi slučaj u Meksiku, je čovjek sam rekao da je on, nažalost, zbog nosa dobrovoljno pristao na takve stvari i tako dalje. Ali ja hoću samo da kažem da ove vele sile koliko ulažu u oružje i bombe, bolje da ulažu, znači, zdravstvo odmah je oštećen, planeta je oštećena. Mi ljudi ugrožavamo životinje, životinje nas ugrožavaju i tako dalje. Evo, u večernjim novostima danas se već govori o tome da Bill Gates ima vakcinu i da on trguje vakcinom i da je sam najavio pandemiju pre nego što će da se dogodi. Da li je moguće da postoje ljudi koji ovaj virus koriste i da se obogate? Evo, pa i trgujući vakcinom, zašto da ne? Pa naravno, samo da vam kažem, taj mene Bill Gates, ja sam njega dosta analizirao i vidio sam da čovjek nešto nije u redu u sklopu njegovoj glavi. Mislim da on ide na sve ili ništa da u stvari na neki način bude poznat, da bi dobio nekakvu Nobelovu nagradu za vakcinu ili nešto drugo, ali ima neka druga strana gdje on upotrebljava na raznim istraživanja na siromašnim ljudima, recimo Indije, jako puno imao gafova i imam dosta padova, tako u stvari da ja ne bi se upustio s njime, zato što ja osjetim da on nije pozitivan u glavi, kako to kažu, jer nažalost imamo ljudi fanatika koji će proizvoditi virus i razna druga ubojita sredstva da bi se širilo planetom. Jasno. Međutim, on za mene ne predstavlja nikakav... Mevludine, sačekajte samo na liniji da vidimo da li je gastoz na Skype-u, zato što morate sačekati zbog postojanja mogućnosti da pukne Skype veza, pa ne smemo da rizikujemo. Gastoz, začujemo sada. Kako veza da pukne, misliš? Što bi nešto pukne između nas? Jaj, uvek šarmantan, uvek pun energije. Čekaj, gdje si happy? Šta vi radite? Pa mi radimo za razliku od tebe. Molim, pa nemojte tako da se uređujemo. Pa ja radim ovdje. Evo, upravo smo dobili novi kompjuter za rad. Malo pre sam čuo da kažeš da se neko obogaćuje time što prodaje vakcine. E, pa mi na neki način prodajemo dobro raspoloženje. Da znaš, imamo klipove, zezamo se, farbamo jaja na Tajlandu. Ja ne sumnjam, Gastoze, da ti u svakoj situaciji koju ti je život nametne uvek isplivaš kao pobednik. Ti si to pokazao i dok si bio ovde kod nas na televiziji, dok si učestvovao i u našem popularnom realitiju, ali generalno u životu. Čini mi se da si ti čovek koji uvek pobeđuje. Nego kaži mi, šta se sa tobom... Trenutno nije poenta da pobedim sam. Poenta je da ovo raspoloženje koje ja imam konstantno širim na druge ljude koji su, eto,
na neki način sad, mislim sad da ne ponavljam ko papagaji, ko šta radi samo ponavljamo istu stvar. Niko neće da kaže ajmo jako, ajmo se smejemo, ajmo se zezamo, proći će. Nego sve, evo ništa dosadno kuće, ba da, ne, ne, ne. I sve nam neko drugi kriv. Raspoloženje mora da postoji. Gasuze, ti ćeš Vaskrs dočekati na Tajlandu. Kako si ti završio na Tajlandu? Ja se sećam, ti si gostovao kod mene u emisiji i rekao si mi, Jovana, više nemoj da me zoveš, ja odlazim na Tajland. I ja sam to svakako vrlo ozbiljno, da sam ti bila talična za ostajanje na Tajlandu. Pa, da, beše smo trebali da budemo u emisiji Upoznate parove. Da pozdravim sve naše dragi gledalci s Happy televizije, izvini, tvoje goste, celu režiju, sve ljude koje su tamo, koje znam i volim i poštujem. Da, zvala si mu emisiju Poznati parove, rekao sam ti da moramo pre to da uradimo, zato što posle nećemo moći, jer idem da proslavim rođendan na Tajland sa prijateljima. To je neko bilo iznenađenje sa njihove strane i šta se dešava kasnije. Mislim, mi smo bili svesni da idemo bukvalno na sam početak te zaraze odvratne, da Bog da umrla. Mislim, imali smo karte samo na 5 dana. Ja sam posle izračunao, to jest malo sam googlao ono koje su pre bolesti bile, ti hladni ratovi, TTV, biološki, rttt, i shvatio sam da generalno će sve to da prođe i da mi tu ništa ne možemo da uradimo, da je malo to prepumpano, mislim, sad ja neću da ulazim u... Nisam edukovan da pričam o tome, ali imam svoje mišljenje, naravno, možda ga ne iznosim javno, ali tu je. I odlučio sam da ostanem ovde koliko god traje. Ja sad nadam se da sam ispao pametno, vidjet ćemo na kraju, ali kako vidim sve se nekako polako ispušta. Na Tajlandu je mnogo bolja situacija, zato što, na primjer, prekjuče je bilo 0 ljudi zaraženo na Phuketu. Na Tajlandu celokupno kao država bilo nekde oko 28 juče, pre toga 32. Tako da mogu da kažem da se ovde jako ta epidemija, pandemija okončava. Da li zbog toplote, da li zbog discipline ljudi u njoj, nemam pojma, ali uglavnom ovde su mere i tekako stroge. Zabranili su ulazak i izlazak iz gradova, to je sela, pošto mislili jednom malom selu zvano Kamala, i mnogo nam je lepo ovde, možemo da kupimo namirnice sve, izlazak nam je do 10 uveče i od 7 ujutru je sve kao normalno, samo što smo, eto, u selu i ne možemo van grada. Mislim, van sela. A, eto, ja sam odlučio da ostanem, pa kud koji mili moj. Gasloze, kakve su Tajlanđanke? Pa, neke Tajlanđanke su sa menjačima, a neke nisu. Ja ne znam, mislim, ono, nisam baš ni imao mnogo prostora da ih upoznam. Uglavnom, kada prođeš kroz onaj Bangla Road, ona njihova glavna ulica, to je stvarno, koliko je lepo, toliko i odvratno. Mislim, iz mog ugla jako prljavo, ali ajde, zanimljivo je prvih 2-3 dana. Posle, već kada uđeš u monotoniju, ti tu ulicu izbegavaš. Uglavnom se ljudi zalepe za to centralno dešavanje što je Bangla Road i sve ostalo, a sada kad sam na neki način osjećam kao i Tajlanđanin, mislim da bi mogao ljude da pošalje na mnogo lepše destinacije i na mnogo lepše plaže, na mnogo lepši deo Tajlanda, nego na sam taj Bangla Road koji je ono pun turista, one žene ili ti muške žene te vuku za rukav, vuku te po barovima, ping pong show, ajde ovo, ajde ono, tako da, ne znam, to je meni malo drti, ali kako dan, ono, kako sunce svane, plaže ovde su stvarno nešto što kogod ima priliku ili dobije poziv kao i ja da dođe ovde, ne sme da odbije. Znači, stvarno jedan mervej, što bi rekli. A sad je još lepše, to je bilo je lepo dok smo mogli da koristimo plaže, jer su sada plaže zabranjene. Crvene zastavice su svud po svim mogućim plažama i kazne su jako, jako rigorozne. Čak do 3, do 5, do 7 hiljada eura u slučaju da te njihova policija uhvati na plaži. Verovala ti li? A je li to zbog korone ili zbog korone je zabrana sada? Zbog korone. Da ne bi imali tu, razumeš, što, mislim, ono, grupisanje ljudi, da bi što više to... Da bi se što više to zaustavilo i da bi što pre ljudi došli na plažu. A šta jedete na Tajlandu? Šta jedemo na Tajlandu? Pa pre 2 dana smo jeli gulaš, sinoć sam peko pastrmke, pravio sam krompir salatu sa lukom. Hoćete farbati jaja? Roštilj. Da farbamo? Čekaj, molim te. Nemanja, molim te, donesi mi jaja, mislim, ova uskršća. Ova su već tu.
Šta bre da farbama? Pa farba domaćim jaja, bre, čoveče. Sve smo ispoštovali kako treba. Nisam htio da ono, uzimam boje i to, pošto i da hoću, ne znam da bi je kupio. Eventualno nekim ruskim prodavnicama, ali trenutno ne možemo da dođemo do njih. Tako da sam išao na YouTube, naravno, i istraživo kako se kuvaju jaje, kako se farbaju jaje na stari tradicionalni način. I Jovana, moram da se pohvalim i tebi i svim čelnicima Happy televizije i našim gledocima. Moja jaja izgledaju nikad bolje, vidi. To je savršeno. To su najzdravije jaja. To si u Lukovini uradio, je li tako? U Lukovini si... Naravno, naravno. Ovde postoji jedan market koji se zove Super Chip, ekstra skupo, mislim super skupo. I ja sam tu provalio da oni su koliko su god jeftini, toliko su i nisu baš pedantni. I onda sam provalio u onoj deonici gde je luk, ono, nikad to ne čiste. I uglavnom je tu Lukovina. I ko za, eto, za hvala Bogu, Uskrs, dešava se to, sam se sjetio, tu mogu da izvučem Lukovinu, od belog luka, od crnog luka, od rozi luka. I sve sam stavio, brate, u šerpu i čekao se jedno dobri 3-4 sata i posle vidi ti te šare. Znači, ja ne mogu da verem kako meni to ispalo ekstra. Vidi. Savršeno. Znači, presjećan sam. Znači, obeležili smo Uskrs, farbaš jaja bolje od svake prosečne domaćice u Srbiji. Ma ja sam jedan, mislim, ne mogu da kažem, sam majmun. Ja sam inteligentni majmun od ostalih. To je tako nešto lepo i zanimljivo. Ili je to zato što sam sad ja to zatvoren, ajde u ovoj kućici, pa je to način da potrošim i vreme i sve, ali stvarno sad kad vidim koliko je to zanimljivo, kako preživljavaš, jel gledaš na šta trošiš novac, štediš li, ipak ne znaš koliko ćeš još dugo ostati? Ne trošimo novac uopšte. Jedino na što trošimo novac su hrana i piće. Od 1. maja ćemo promeniti ovu kućicu, uzet ćemo neku manju, zato što je ova bila skupa, ali i bilo nas je više. Sljedeća kućica koju ćemo uzeti je za 3 osobe, treba će nam 2 spavaće sobe, za mladi bračni par, moje prijatelje Nemanju i Sandru, i za mene. Znači, uglavnom tražimo da eventualno imamo i bazen, a pošto sad nema puno turista, a kuće su i tekako lepe ovde. Cene su tipa, veruj mi, 2 do 3 puta jeftinije. Znači, 2 do 3 puta jeftinije ti možda nađeš nešto što nikad ne bi mogla ni da sanjaš da možda nađeš za te pare. A kuće, znači, vidi, ova je prelepa. Hoćeš malo ti okrenem kameru da vidiš bazen? Hoću, da, to sam htela te pitam da mi pokažeš kako izgledaju njihove kuće. Evo, ne vidiš bazenče tamo. I vidiš, i patku vidiš, sve. Pa, Gaspođe, to je vila, čoveče, to je vila. Nije, evo vidiš, nije vila. Prelepo. Ali nije vila, nije vila. Vila je vila, druže, ovo nije vila. Vila je vila ovde kod nas, na Happy. Gaspođe, samo da ti kažem, ti uživaš tu. Tvoj karantin je, ne bi se žalilo uopšte. Vidi, organizovao sam sebi dan. To da znaš. Znači, pokrenuo sam YouTube klipove, moram to da kažem sad na televiziji, pošto znam da me mnogo ljudi voli što gledaju Happy zbog parova i svega. E pa, ako žele da me gledaju dok su u karantinu, mogu da se jave na moj kanal, to jest da se ponovo, da uđe na moj kanal, da stave na subscribe, da im izlaze klipovi. Ja svakog dana kao i ti imam jutarnju kaficu koja je u 12, nekad u 1. Zatim postaje, pošto je 5 sati razlike, inače, onda odem kupim šta trebamo da jedemo, napravimo hranu, ovo ono, ja to sve spremim, roštilj, ovo ono, zezanje, i onda uveče opet imamo noćni live, tako da ja 2 dana, vidiš, 2 puta u danu imam emisiju. Bravo. Vidiš, radi. Dakle, slušaj, povlačim ono što sam rekla, svaka čast to je rad. Eto. I počeo sam možda i da čitam nešto, šalim se, nisam. To bi već sad bilo previše, kasno se. Ali, na primjer, gledam neke informativne programe. Čitam baš o Bill Gatesu, o ovom, kako se zove, ovom bogatašu, ovom njegovom drugaru. Kako Rockefeller i to šta sad rade, šta hoće da rade. Pa čitam neke black sajtove. Čitaš o Vladajima i Senke. Pa nisu baš oni iz Senke. Čim se oni prikazuju toliko, znači da nisu iz Senke. Možda verovatno neko postoji i iza njih, za koje mi ne znamo. Neka moja logika, ne znam. Hvala, Gaspođe, puno na uključenju. Hvala. Baš mi je drago da se uključim, ali da Happy. Želim ti da proslaviš Vaskrs lepo na Tajlandu. Verujem da će da bude jedan od onih koji se najviše pamti samim tim što je proslavljen na Tajlandu u ovim okolnostima vanrednog stanja. Da li imamo i dalje na telefonskoj liniji Mevludina? Da, hajmo još jedno pitanje za Mevludina. I ako stignemo da uključimo Gojka Raičevića, glavnog i odgovornog urednika IN4S portala u Crnoj Gori. Mevludine, ono što je važno za kraj jeste kada će
posle Vaskrsa i nama da vaskrsne? Pa ovako, znači ja sam još i u vašoj emisiji, kad sam bio pre nekih dva mjeseca, prognozirao sam, znači, vezano za ukidanje taksi s Kosova, Srbiji, odnosno Prištine, Srbiji, vezano za pravoslavnu srpsku, znači, crkvu vezano u Crnoj Gori i u Srbiji, da će se postići kompromis. Znači, kraj koronavirusa, on neće se još tako brzo nagledati, ali treba izdržati još ove dvije sedmice i onda će biti u padu, znači do polovinom šestog mjeseca on će nekih 70% da jenjava. Naravno, građani posle toga ne trebaju previše da se opuštaju, moraju se dalje da se drži preventivni mjera sve do onog momenta dok se ne pronađe adekvatan lijek i adekvatna vakcina. Znači, vakcina naravno ne može da se isprobava na bolesti, nego na zdravim ljudima i naravno da treba i vremena, i prostora i mogućnosti da se sve to ispita. Ali eto, kraj petog mjeseca tu se dosta sad kontrole, osobito ove dvije sedmice. Naravno, treba dati ljekarima veliku podršku i treba i njih na neki način. Jer mi koliko zaštitimo, zaštitit ćemo i sebe, znači da se ljudi drže izolacije, preventivnih mjera i naravno želim na kraju da kažem da želim da testiram svim pravoslavnim vjernicima, znači Vaskrs, da budu živi i zdravi i naravno i muslimanima koji nama ide jedan od najradosnijih mjeseci u godini, a to je mjesec Ramazan, koji nam počne idući mjesec i Bajram, da svi zajedno dočekamo svoje blagdane, zdravlju, veselju i naravno da istopimo ovu koronu što je tri i bolje moguće, a to se znači biti kraj petog mjeseca i početak šestog. Hvala puno, Mevludine, i nadam se uskorom viđenju kada se otvore, kada se otvore granice. Samo da pogledamo da li imamo još jedno uključenje. Ne? Dobro. To bi bilo sve što smo vam pripremili za ovo vikend jutro, koje je bilo vrlo uzbudljivo, emotivno, društveno-politički obrađivane su teme, ali i emotivne teme su bile na dnevnom redu, kao i ove. Kako se naši ljudi, poput Gastoza, snalaze kada ostanu zarobljeni, pa evo, baš kao Gastoz na Tajlandu. Sutra je Vaskrs, bavit ćemo se pretežno vaskršnjim temama sa našim poznatim ličnostima, ali svakako nećemo zaobići taj deo vikend jutarnjeg programa koji je već postao prepoznatljiv od 7 do 8 sati, koji se bavi najvažnijim društveno-političkim temama u zemlji i svetu. Ono što je važno da vam spomenem, to je da mi obavezno pišete, ako imate neka važna pitanja, neke važne životne priče, na moj oficijalni Instagram profil Jovana Jeremić Milošević ili oficijalni Facebook profil Jovana Jeremić. Čitam sva vaša pisma, sva vaša pitanja, preporuke, kritike. Tako je, sve. I ono što je najinteresantnije od tema i što je najživotnije, bit će emitovano na kanalu Happy Televizije u okviru Vikend jutra. Prosto mislim da, pored svih ovih tema i društveno-političkih, vrlo je važno pokazati i sudbine naših ljudi za vreme ovog vanrednog stanja, ali generalno. Ivan Meze, gost jutarnjeg programa, koji je govorio na temu Napuštena deca Olivera Twista, ostavio je nekoliko knjiga, 6 knjiga Marka Stankovića, Javite se, Operacija Mehmet i Pismo Žarku Lauševiću, 2 knjige, ukupno 6 je na poklon. Javite se na broj 377-822-55, a mi se vidimo već sutra od 6 do 9 da zajedno proslavimo Vaskrs. Ja vas volim najviše na svetu i vi to jako dobro znate. Prijatno.